A gledaj, ti znaš ekipa koja je unutra, stari zadrugari, ja bi ono što bi voleo da pobedi, to su moja drugarica iz detinjstva, to su Matora. Eto, voleo bi Zola da pobedi. Zola je u stvari meni jedan od omiljenih, on je mene zasmejavao ove sezone. Bio mi je ludilo, Maja Marinković mi isto. Aj, prolazio je kroz, da, razne neke etape. To je nešto ono od koga ja, koji su ono moji drugari i stvarno što bi voleo da oni budu u top 3, 4. E, čekaj, kako komentarišeš onda Zolu i ovo njegovo flertovanje, dopadanje neko sa Slađom? Ako to, ako ništa ne urade, ako ništa nisu radili ono konkretno u zadruzi, etno selo, to je prva noć. Stvarno, misliš da je to prva noć? Pa, čim se budu sremeni. Misliš da Slađe ne želi da neće pasti samo zbog kamera, da bi... Ima i toga, tako je, da. Ima i toga. Možda se ona plaši da Zola nije... Čuo sam da to nešto je Matora pričala sa Zolom, jer ne znam tačno koji bi ja neću sada da grešim. Da je ona voli muškarce i mućne, da je ona u fazonu kao da je sponzoruša, ali ona stvari ne zna da je Zola lagan, ima laganu ruku i pravi bajku od života svakoj devojci. Pa vidiš da je tako i sa Miljanom da su trošili novac i tako da. Tako je. I on je trošio i njen novac i ona njegov. Zajedno su trošili. Tako da, što se toga tiče, nema da brine. Zola je džentlmen i troši lovu kad zna na koga treba potrošiti. Pa znači on tu Slađa ne treba da brine da razmišlja. Ali možda se Slađa boji da ukoliko sada sa Zolom stupi neke intimne odnose, da onda nikad neće vidjeti jedno selo. Može i to, pa jeste. Tamo je priroda, svež vazduh. Razumeš, znaš kako je to. To se zove turizmofobija. E, kad smo zoveš, etno selo Duštice, odmah me asocira na Janjuša, zaboravio sam Janjuša, eto isto. E, da. To je što se tiče nekih starih zadrugara. Od ovih novih, eto, ko se istakao, pa moram da kažem, eto, znamo svi da je tu Bilal jedan od možda favorita. Znamo da Bosna i Hercegovina uvek podržava svoje i uvek glasa i oni nikada se ne libe, znaš. Tako da puste tu poruku i da imaju svog nekog, tako da kažemo, svog nekog. Ne znam koga još tu imamo, eto, tu je Aleks, tu je car, vidjet ćemo šta će biti. E, kako komentarišaš veritbu? Bilo je, znaš kako, ja moram nešto da ti kažem. Ja moram nešto da ti kažem. Otkud, tu noć. Ja sam okrenuo Slovenku. Mi se inače čujemo zbog našeg jutarnjeg programa, ona se stalno uključivala, eto ovim putem da je pozdravim. Pozdravljamo je svi. Ona je, posle onog poziva, videli smo da je plakala, da je zbunjena žena. I da je štedela reči jer nije želela da Aleks kaže nešto što u tom momentu možda... Ja sam zvao da je čestitam i da je kažem, eto možda ćeš i baka postati, ko zna. Ona nije znala šta mi je, ona plače. Boro, sine, čujemo se. Kaže, pozdravim Milicu puno, pozdravim kući, sve, ne mogu da pričam. Ne znam kako, nisam mogu da... To si zvao te noći već? Odmah. Pa mi smo, znaš, ono, u kontaktu. Da. Znaš, sve to... Naravno. Bila deo i priča kad smo komentarisali zadrugu. I meni nisam mogu da procenim kakva je to situacija. Da li je tužna ili je srećna. Tako da... To smo, svi smo komentarisali to u studiju, da u stvari... Dobro, Aleks je možda imala nekako prvo smirenu reakciju. Sigurno joj je prvo prolazilo na pamet šta će reći majka, i zbog toga što znamo i kako izgledao njihov život. S druge strane, i zato što zna čega se sve nagledala kada je reč o vezi Aleksa i Cara, i nijedna majka ne vidi tek tako. A s druge strane, sigurno i vidi... Možda je Aleksu je bilo i neprijatno, jer vidjela da mama ne znaš, i onda je malo menjala temu, pa sama davala odgovore u govornici i pitanja. I malo je ko skrenula. Nije lako odreagovati pred ovolikim auditorijom. Ali ja im želim se sreći ako ode u crkvenicu, ode malo na more, vidi malo... Jel misliš da je car stvarno spreman? On je stvarno izgledao vrlo odlučno. Ljudi, on je, ja ne znam, vi to niste videli, tu prosidbu na snimcima, ne? U zadruži. Bili smo prisutni. Gledali smo uživo. Da, niste videli njegov izraz lica, krupno? Ne. Da, on je bio, njemu su ovolike oči bile. I on je toliko... Se pa mi pričao sa Zolom, pa ajde dođi sedi ovde, pa gde da sednu, pa što ću da kažem, stvarno je bio vrlo uzbuđen, baš je bio... Ne, ja moram da kažem, Dušica, oni ako prežive ti prvih 10 dana, mislim, kad kažem pod navodnicom prežive etno sela i tog ludila, oni će ostati... Misliš da će oni otići, car otići u etno selo? Pa, mislim, to se zove, ono, operacija etno selo, taj fazon, to ti je ta ekipa, oni se tako, kad se skupe, nema tu. Ali su oni rekli, evo, ostali smo sad bez jednog, ženi se. Ostali su tako oni, ako se sećaš, i bez jednog od njih trojica, kad su bili, priključuje se četvrti.
Da, Bok i Simić, pa onda zove jedan drugu, pa se oni skupe tu. Razumeš, sad, da li će da promeni... Da li će car odoleti svojoj ekipi jednom selu? Pa, da. I svim čarima koji jednom selu. Pa, ako ga Aleks bio dobro pritisne, ako je to ozbilj... Zamislite tek što samo dešava što nismo čuli. Da. Biće to jako zanimljivo, jedno čekam da vidimo. A ovo su sad najzanimljivi dani, nekako mi ono vraća me u ono vreme kad smo mi bili, mislim, u ono vreme, to mi je relativno bilo skoro, pre dve godine. Da. A i prošle sezone, ako se seća dušće, isto sam bio ovde kad su ispadali za drugari. I ovo je nešto najlepše, sad ovo pri kraju. Oni svi sumiraju utiske i vraćaju šta su radili, šta su mogli da urade, pa eto, neki se kaju. To malo pre pitao sam Palčicu, ona kaže, mogla sam da doguram više, pa eto, Peca kaže, i ja sam trebao da ostanem Dragić isto duže. Znaš, neko je bolji. Ne, ljudi, vi ste takvi bili unutra, to trenutak je u pitanju, to su ti sitnice, to su ti trenuci. Deo se odluče ko će da ispadne. Jesi i moment kada se napravi presek, u tom trenutku ima... Tako je, treba budući zadovoljni, ovo je super. Kako da ne? Za prvu sezonu IHK. Fenomenalno je za prvu sezonu. Odlično. Nadamo se da će biti još sezona. Nadamo se. E, mora pohvaliti Necu. E, stvarno. Stvarno, nije sad to fora, stvarno ono... Kako su ti bili i Peca i Nec? Bolje mi je bio za komentarisanje, za Crnim stolom je bio Neca. Odličan. I bio sam u kontaktu sa Jucom, njihovom majkom, ona se uključivala isto u jutarnji program. Kako je mama? Mama je dobro. Doduše, rekla mi da je imala neke zdravstvene probleme i da ja nisam ni znao da je bila i u bolnici, da je imala operaciju. Dobro, ali da je nešto bilo... Sad je sve, hvala Bogu, dobro. Nisam ni znao, dobro što mi nije rekla, bilo bi samo više stresa. Tako je. Da je nešto bilo što je trebalo da se ga će znao da bi bio sigurno. Tako da je, hvala Bogu, sve je dobro. Naravno. Odlično. Neca mi je, eto, imao iskustvo, kažemo, iz Zadruge četiri. Kaže, Peca, nikog nije štedao, pa ni mene. To je sinoć rekao. Pa nije, ali mora da kažem, on je jedini i smeo da se suprotstavi za Crnim stolom aktuelnim temama i da odgovori i da postavi neko pitanje. Mislim da on zasluže da će oni doći sigurno do superfinala. Daj Bože. Jer znamo, kako se zove, ko sme da, mislim, ko za Crnim stolom sme da iznese svoje mišljenje i da se ne plaši nikoga i da, kažemo, da uđe u neki sukob, a da nije fizički, on će biti nagrađen od publike da dođe do tog superfinala. Dok je on bio dosta drugačiji, neiskusan, prvi put je ušao unutra, dosta emocija je uključio, nije razmišljao što je i normalno i to ga je malo koštalo, eto, nekih situacija, to možda što nisi superfinala, ali ovo je za tebe super. Verujem, eto, ja ti čestitam. Hvala ti. Sjajno, sjajno. Adame, šta kažeš ti na